Kakva maska, čekaj, ovo su njemu rogovi izašli ovaj, zbog tebe što si ga maltretirala za nastup ili o čemu se radi, reci. I verovatno je i to, ali prirodno je tako, to je prirodno. Došla je iz inostranstva specijalno zbog mene. Aha, ej, mnogo ti je interesantno ceo kostim i to, pretpostavljam da će nastup biti još interesantniji, pesma se zove Jaka. Jaka. I reci mi, što očekuješ generalno večeras i jel idemo u finale, jel idemo na Eurosong ili... Ja mislim da idemo i u finale i na Eurosong, nema tu dileme. Da, reci mi, jesi preslušala ostale pesme, kako ti se čine? Pa preslušala sam ostale pesme, su generalno cool, ima boljih performera, mojih dragih kolega, svima želim da uživaju u nastupu, a meni želim da pobedim. Bravo. A kada se osvrnemo na ostale takmičare iz drugih država, neke pesme smo već imali prilike da čujemo, šta misliš, ko ti je onako favorit i ko ti je možda i konkurencija donekle, na primjer ako ti odeš da nas predstavljaš? Svetskih, evropskih. Nisam još slušala ništa, Hrvati su zanimljivi, to sam čula, za ostale nisam slušala, još nisam upućena, ali čim pobedim odmah ću da vidim kako mi je konkurencija. Si htio nešto kažeš? Aha, htio da vas pozdravi, da kaže da mu je uživanje što je ovde i da kaže da obavezno želi da dođe ponovo u subotu. Bravo. I reci mi samo... Takođe kaže da mu je ovo specijalno krojena suknja za nastup. O, svaka čast. Tako bravo. Da ispoštujemo i to. Hoće tebi, devojke, večeras mnoge zavidjeti što imaš takvog frajera pored sebe. Pa normalno. Sigurno je. Naravno. Bravo. Jer to može da pomogne ili da odmogne kada je ženski deo žirija u pitanju? Pa ja mislim da će da pomogne. Mm? Ja sam, već imam neke dilove za posle, tako bravo. Da pomoći sigurno. Bravo, super. Sve najbolje. Čestitam. Hvala najljepše.